nas u našu priču. Ima ovde gulaš, hleb, salate i sarmice. Sad će Pavlo da stignu pečenje, te to fino. I sarmice, sad ću vam pokažem izbliza. Ovo je naše omiljeno mesto. Sad će da stigne Pavlo pečenje, ću vam pokažem. Vidite svinju, sad će da nam stigne pečenje. Vidite okolinu, tu uredno i čisto. Da. Još jedno ceo 100. I to je to od videa. Ćao.